I ja... Za moju ciganju. I za... Kako za moji cigani, da kažem? Delije. Aha, za Delije. Ti nama kažemo cigani. I... Proleće na moje rame sleće, Đurđevak zeleni, Đurđevak zeleni, svima osim meni. Drugovi odoše, a ja osta, nema zvezde danice, nema zvezde danice, moje saputnice. Evo zore, Bogu da se pomolim, evo zore, hej, Đurđevan je, a ja nisam s onom koju volim. Hej, evo zore, Bogu da se pomolim, evo zore, hej, Đurđevdan je, a ja nisam s onom koju volim. Sad ide još nešto, ali ne znam. Ne, saoroma, babo, babo, Saoroma odaje, saoroma babo daje. Ej, ajde lezi, saoroma daje. Rom, pom, pom. Govori veliki brat. Ukućani, žurka je završena. Veliki brat želi da svo posuđe, flaše, alkohol koji je ostao, eventualno sva hrana koja je ostala, ovog momenta bude donešena u ispovedonicu. Nema ništa. Veliki brat.